Pa se ogledalo. Pa nije moja, pa stani da se ogleda. Dva sata stoji tu. Ko stoji? Ogledalo. Neću da se svađam, uopšte došla sam da se pogledam. Da, ostale se od mene, jako nekulturno. Sanja, šta je ti ovaj problem, ne razumem? Pa nije meni stanem problem. Stanem tamo, ti ideš za mnom, stanem ovdje, ti ne kapiraš. Pa ne, nego ja stanem, ti staneš ispred mene. Ali obukla si haljinu, ne znam koju ću haljinu, razumeš? Samo gledam da ću ovo ili ću ove cipele. Ne znam što se drkaš. Šta mi fali ništa? Pa fali mi u glavi nešto. Pa vidiš. Pa da. To vidno ti fali u glavi. Dobro je kad mama ne fali. Stala sekund, ona odmah drami, evo te stala ispred nje.